Ja sam Milica Stefanović, producentkinja i glumica u predstavi Izlaženje, koja je bila jedan od projekata Centrifuge 2015. Pa želja da se napravi predstava koja će se baviti mladima na direktan i prijemčiv način, koja će kroz temu okupiti mlade tačno na onim mestima gde oni izlaze, koja po našoj proceni nisu bila pozorišta nego noćni klub. Predstava je imala, da tako kažem, određeni kultni status i bila vrlo omiljena među klaberima za koje smo je i pravili. Super ste jedna od retkih platformi kroz koje je moguće podržati umetnički projekat. Tako da je to bila jedna od stvarno retkih adresa gde smo mi mogli se obratiti sa našom idejom i da očekujemo podršku. Potrebno da je u 15 rečenica predstavite na direktan način ono čim želite da se bavite i da objasnite kome biste to uputili. Pre Ideodroma smo imali nekako želju i ideju, a nakon toga smo imali stvarno vrlo precizno napravljen plan kako ćemo producirati predstavu. I sam taj osjećaj da prosto ne samo kroz ispisivanje nekih formi i papira, nego kroz razgovor sa ljudima se korak po korak osnažuješ i kažeš sebi, pa čekaj, ja sad stvarno mogu. Dovoljna je dobra ideja. Sve drugo će doći kroz rad i kroz motivaciju.